Pozdrav svima na YouTube. Evo još jednom prilike da razmotrimo jednu situaciju i da pogledamo na koji način kula stražara, to jest sekta Jehovinih svedoka, vrši kontrolu i na koji način manipuliše svoje članove, stvara im određenu dozu pritiska, osjećaj krivice, dakle izuzetno negativno stanje u kome mogu da se nađu ljudi koji se nalaze u ovoj sekti. Ovom prilikom imamo mogućnost da vidimo bračni par koji nema decu očigledno i koji se nalazi u Japanu i unutar ove sekte je već jedno duže vreme, pretpostavljam. I oni su spletom okolnosti došli u jednu situaciju gde su se ušli u jednu poziciju da ih se mora strogo kontrolisati, da nisu baš primerni bez obzira što se trude i što se lepo oblače i trče na te njihove sastanke, pokušavaju da budu ugodni Bogu, što ja pretpostavljam da, ne da pretpostavljam, nego znam da su mnogi ljudi u ovoj sekti stvarno predani i verni, misleći da čine ono što se Bogu dopada i nisu svesni da se nalaze u jednom manipulativnom kultu koji im određuje šta će da rade, kako će da se ponašaju, šta će da oblače, s kime će da se druže, gde će da rade, koga će da ožene ili da se udaju. I znači jedan neverovatno manipulativan i visoko kontrolišući kult. Ali ajde vidimo šta se njima desilo. Dan je počeo dobro. Ali uveče, posle sastanka, bio sam ljut. Na samom početku smo videli ovaj bračni par koji se propisno po pravilima kule stražare obukao. Dakle, on je morao da obuče odelo i da zategne kravatu. Ona je morala da se onako zvanično obuče i da obuče suknju, pantalonama ne može, i oni su se zaputili u službu propovedanja, usput su sreli neku ženu i tamo su je davili malo sa onim nekim traktatom. Dakle, verovatno je u pitanju subota ili nedelja, jer oba dvoje su ceo dan proveli žuljajući noge za kulu stražaru i onda su nakon te službe, videli smo uveče, otišli na sastanak i sad su kao pokisli miševi došli kući gde on kaže da je dan dobro krenuo, ali kad se vratio kući bio je ljut. Dakle, nešto je njega isprovociralo i naljutilo, tako da je sad na kraju dana kao zasluga za njegov trud za taj dan došao kući nadrndan i neraspoložen. Da vidimo šta je bilo. Nekoliko dana ranije pozvali smo prijatelje da zajedno pogledamo film. Izgleda da je novi mladi starešina čuo za to i nakon sastanka mi je dao savet da treba da povedem računa o izboru filmova. Dakle, nekoliko dana ranije oni su sa nekim prijateljima gledali nekakav film. I dakle, pozvali su svoje prijatelje iz skupštine, jer samo takva prijateljstva važe. Dakle, oni nemaju pravo, imaju pravo, ali nije dobro, i za to će dobiti savjet ako pozovu nekakve druge prijatelje osim one koji su iz skupštine, dakle njihovi suvernici. Oni su izvali kući da provedu veče zajedno, da se druže i da pogledaju nekakav film. I ovaj mladi starešina, novi neki
je čuo za to. I dao mu je, dakle, na kraju sastanka ili na početku, nije ni važno, dao mu je savjet da obrati pažnju šta gleda. Dakle, neprimeren materijal, neprimeren film se puštao na tom njihovom druženju i nekako je ta informacija došla do ovog novog mladog starešine. Da vidimo što je bilo dalje. Nije mi se dopao način na koji mi je dao savjet. On ima samo 27 godina. Suviše je mlad. Sutradan smo otišli u službu s bratom Kangom i njegovom suprugom. Dakle, nakon što je dobio po ušima od veselog novog starešine, ovaj nesretnik sa njegovom ženom je opet naprtio ona kolica, natovario literaturu i krenuo da se nađe sa bratom Kangom i njegovom suprugom. Dakle, takav izgužvan od prethodnog dana, on ne gubi vreme, nego tako neraspoložen i nikakav, je dužan sad da ovdje kao ovo dvoje ljudi što vidite na slici stane pored tih kolica i da glumi pajapatka da sad tu u tom parku propoveda. Najviše bih voleo da sam ostao kući. Zamolio sam brata Kanga da popričamo nasamo. Ispričao sam mu šta se dogodilo i da smatramo da savjet nije bio na mestu. Mislim da možda mogu da naslutim kako se osjećaš, ali hoćeš da mi kažeš nešto iskreno. Da li smatraš da stvarno nije postojao ni jedan razlog da dobiješ taj savjet? Možda je bilo nekih scena s puno nasilja. Ovdje sad imamo prezentaciju onoga šta se desilo u stvari na tom druženju. On je pozvao bračni par, lepo su se pripremili da gledaju film i vidimo njih kako se čude sa tim scenama, kako je to grozno i ovaj tip, njegov Bajto, ga je onako ocenio kao opasnog po okolinu i odlučio da ga cinka kod ovog novog mladog starešine, da mu dakle prijavi šta je video i šta se desilo ovdje. Ali muči me način na koji nam je brat dao savjet. Nije nas čak ni pitao kako se osjećamo. Reci mi, koji je jedini način da savjet koji dobijemo od nekoga bude savršen? Da ga dobijemo od savršenog čovjeka. Baš tako. A da li je Isus danas ovdje na zemlji da bi nas posavjetovao? Bio je u pravu. Savjet može biti savršen samo ako ga da neko ko je savršen. Ipak, savjet o našem izboru filmova bio bi daleko podnošljiviji da je došao od nekoga starijeg i iskusnijeg, kao što je brat Kang. Mora da je shvatio o čemu sam razmišljao, jer mi je pomogao da se setim nečega iz Biblije. Kada je Jov podnosio ozbiljne kušnje, mladi Elioju mu je pomogao da ispravi svoje razmišljenje. Jovu je bila potrebna poniznost da bi poslušao nekoga ko ima manje životnog iskustva. Brat mi je zatim pročitao poslovice 19.20. Poslušaj savjet i prihvati ukor, da bi posle bio mudar. Poenta je jasna. Usredsredi se na savjet, a ne na savjetodavca. Nakon tog njegovog, nakon te njegove izjave, dakle kako
mladi starešina nije ni pitao kako se on osjeća, kako mu je dao taj savjet, bla bla bla. Mudri brat Kang ga je onda uputio na jedan praistorijski događaj iz Starog Zaveta, knjiga o Jovu, i tamo kad je Jov bio pogođen razno raznim problemima, onda mu je došao neki mlađi lik koji ga je savjetovao i tako dalje. Dakle, nema nikakve veze sa filmovima i sa kakim glupostima koje su u ovoj sekti izmišljene kao pravila, dakle koje ćeš filmove da gledaš, koju ćeš muziku da slušaš i koje postere će tvoja deca da lepe na zid, i da li će deca da igraju Pac-Mana ili će da igraju, ne znam, World of Warcraft, ili će da igraju ovo ili ono. Dakle, nemaš nikada slobodu da radiš šta hoćeš. I onda mu je brat Kang, dakle, otvorio razum, malo ga je posavetovao, čušno mu jedan stih iz Biblije, neki bla bla, i onda je ovaj razočarani brat ukapirao da je on u stvari problematičan, da nije u pitanju niko drugi nego da je greška njegova, pomirio se sa sudbinom i onda, kao što se vidi na ovoj slici, veselo sa osmehom je shvatio poruku brata Kanga, i tako da je sad spreman da prihvati savjet kao zdravo za gotovo i kao činjenicu da je on u stvari pogrešio. Dakle, jasno se vidi na koji način i šta se krije kao poruka u pozadini. Dakle, moraš da slušaš, nema veze ko ti kaže, ako je taj tip koji ti je to rekao neki starešina, ako je on ima odlikovanje i unapređenje tamo u toj skupštini, dakle ti moraš da ga slušaš, pa kako bilo. Kasnije sam ispričao svojoj ženi šta mi je rekao brat Kang. Oboje smo shvatili da treba spremno da prihvatimo sve savete od Jehove. To je za naše dobro. I kada se vratio kući sa svojom ženom, onda joj je ispričao kakvoj uzvišenoj mudrosti ga je naučio brat Kang, koji mu je skrenuo pažnju da ne može da dobije savršen savjet od čovjeka, ali da shvati da taj savjet koji je dobio od veselog mladog starešine je u stvari savjet od Jakove. I dakle, šta god ti neko kaže, i ako se ne slažeš s time, ako taj neko ima bilo kakav autoritet koji je iznad tebe, ti moraš da taj savjet poslušaš ili to naređenje. Dakle, ako ti kaže, ne znam, šta da skačeš sa bungee jump i da nalepiš petokraku zvezdu na glavu, ti ima to da radiš. I ne da pitaš zašto. Jel to je od Jakove? Dakle, ne možeš ti sad odlučiti kako ćeš i šta ćeš, i ne možeš reći da to nije razum. I onda na kraju ti je jasna komanda šta treba da uradiš. Dakle, te filmove koje si gledao ima da baciš u kantu. I najveća tragedija u ovom svemu, to njihovo nikakvo prijateljstvo sa tim ljudima koji su ih cinkali. Dakle, onaj bračni par koji je bio kod njih, to su u stvari najobičniji cinkaroši. To je istina i suština onoga šta se događa unutar ove sekte i kako su članovi, dakle, kontrolisani od strane svih. Ovde svako svakog u stvari špionira. I ukoliko primeti neku nepravilnost, on ima da prijavi autoritetu, i to jasno pokazuje da je u toj sekti jasno raspoređena hijerarhija, dakle, ko je glavni, ko je ispod glavno, ko je ovo, ko je, znači svi imaju neke činove, neka zaduženja, a ovi najobičniji, ti koji vuku kolica i koji
ne znam šta rade, oni su dakle prašinari, oni nemaju prava glasa. Oni su tu da ćute, da klimaju glavama, da dižu rukicu kad je sastanak, da se slažu sa svime, da priznaju kako je Jakova ih blagoslovio i kako ih obasipa srećom i šta ja znam. Dakle, to je jedna najobičnija nebuloza, ali to je u stvari kontrola i na taj način se ljudi izlažu u tom pranju mozga takozvanom, dakle da se nauče da rade sve bukvalno kao roboti, da ne odlučuju oni o tome šta će da rade, nego odlučuje organizacija i njihovi vodeći pingvini iz Njujorka, dakle oni debeljuškasti čikice koji im stvaraju takve glupe, ne znam, tako glupa pravila, u njihovim kulama stražara uvijek izlazi novi materijal koji se bavi tim kao pitanje savesti, šta ćeš gledati, šta ćeš jesti, šta ćeš obući i tako dalje, i onda ti se uvijek to iznova stavlja na teret i ti si uvijek pod nekim opterećenjem ili pod nekim pritiskom šta ćeš da radiš ili šta nećeš da radiš, da li će neko da te vidi ili neće, da li će neko da te cinka ili neće i tako dalje. Dakle, to je suština i to je istina u ovoj sekti i ništa drugo. Dakle, ovo je najobičniji kult koji kontroliše živote ljudi. Siguran sam da je i tom mladom starešini bila potrebna hrabrost da mi da savjet. Drago mi je što je to učinio, jer je njegov savjet bio još jedan izraz Božije ljubavi. I na kraju ovaj veseli objavitelj se sreće sa novim mladim starešinom tu u dvorani i sav sretan što je sada razumeo da je taj savjet koji mu je on dao izraz Božje ljubavi, pruža mu ruku, oni se sad tu smeješe jedan drugom, skapirao je ovaj sve, nema veze što s tim mlađi gari, ali pošto je to od Jakove, ja više te filmove neću gledati i od sad ću da pazim šta gledam, ali nigde se više ne spominju oni likovi koji su ga ocinkali. Dakle, gde su ti likovi, zašto se i oni nisu pojavili ovde i zašto nije dato obrazloženje na zbog čega uopšte su oni to prijavili ovom starešini. Kakav je to način? Zamisli to tu situaciju sa svojim suvernicima, razumeš, ili sa svojim navodnim prijateljima tako nešto bezazleno radiš i oni odu pa te cinkaju kod nekakvog starešine. I onda su pokazali tako tu scenu kao neko puca iz puške, pištolja, što ja znam, oni se kao tome iščuđavaju ili što ja znam. Pa pogledajte malo njihove slike, snimke, filmove koje snimaju i šta puštaju na kongresima, pa to je znači katastrofa gde je kova kolje ljude, ubija anđeo, 185.000 asirskih vojnika, leševi na sve strane, dakle narode istrebljuje i tako dalje. To nema veze, to je okej, to je za edukaciju naraštaja, ali ako si pogledao film, ne znam, Terminator ili Umri muški, peti element ili što ja znam, tu onda će ti naći 1001 zamerku. Ima magije, ima pucnjave, ima golotinje, ima seksa, ima psovanja, ima brze vožnje, ima ne znam čega nema. Znači, ti u suštini u ovoj sekti ne možeš gledati ništa, ne možeš slušati ništa, osim njihovih crtića, njihovih filmova, broadcastinga i ostalih nebuloze. Ništa živo nema veze s mozgom. Dok oni nabijaju svojim članovima komplekse za takve stvari, ti isti koji nabijaju te komplekse su 10 puta gori od ovoga jadnika što je
nagrabusio zato što je gledao neki film i što ga je drug, koga je ugostio u svoju kuću, koga naziva bratom, otišao i ocinko ovome veselom starešini. I taj veseli starešina kada ode kući, to pitaj Boga čim se taj bavi i koje porno sajtove obilazi i šta radi. Dakle, tako da to je najobičnija glupost, dakle, ali ovo je samo primjer pod kakvim pritiskom i pod kakvom mukom žive ljudi koji su odrasli, koji su svoje ličnosti, ali ipak moraju da se srozavaju na neki nivo koji je ispod svake normale. To bi bilo to od mene za sada. Puno pozdrava i do nekog drugog slušanja. Sve najbolje. Ćao.